Preduzeće Studio Maruška, koje je prepoznatljivo po ekskluzivnosti svojih ručno rađenih marama i ešarpi, šalova i kravata na najkvalitetnijoj italijanskoj svili, danas je posvetilo 14 supruga stranih ambasadora i 2 ambasadorke u Srbiji. Put do uspeha nije jednostavan. Morate da se borite u svakom trenutku, da nađete neku priliku da pokažete vaš proizvod i naravno taj proizvod mora biti izuzetno kvalitetan da bi neko ko ceni u svetu kvalitet, upornost, dizajn, mogao taj proizvod da kupi, da ga plasira i da priča o vama, naravno. Nadamo se da će ovo biti prva prilika njihove posete gradu Čačku i ženskim firmama, gde mi naravno ne predstavljamo samo našu firmu, predstavljamo naše firme partneri, jer smatramo da sve firme udruživanje, male firme udruživanje mogu biti mnogo konkurentnije na tržištu i naći više poslovnih partnera. U Čačku je danas svet i Evropa u malom, zato što je ovo prilika da se kroz druženje sa ženama stranih ambasadora predstavi ono što se radi u Čačku, što je pre svega za žensko preduzetništvo veoma bitno, kaže Gorana Tanasković iz Regionalne privredne komore. I ovo je jedinstvena prilika gde one mogu da prikažu ono što rade, znači jednoj većoj populaciji, ne samo domaćem tržištu. Zato su nam ovakve prezentacije, ovakve posete od strane ambasada iz 15 zemalja, koliko je danas ovde, veoma bitno da se prezentujemo, da prikažemo ono što radimo i da naravno onaj drugi deo sveta vidi šta su to sve žene, koliko su žene pre svega iz Čačka sposobne da tako nešto prikažu i da plasiraju u svet. A koliko su maruškini proizvodi cenjeni u diplomatskim krugovima, dovoljno govori i podatak da su je žene ambasadora u Srbiji grupno posjetile već 2 puta. Jako mi se sviđa. Ja sam advokat, ali sam trenutno bez posla jer sam sa mužem došla u Srbiju. Probala sam da radim ovaj posao, ali jako je teško. Puno mi se sviđa i doći ću ponovo. Bila sam mnogo zadivljena pre godinu dana kad videla sam prvi put vašu produkciju, vaše marame, vaše šarpe. Zbog toga više je bila zadivljena kad videla sve to, svu tu lepotu. Ja mnogo volim marame, vi vidite, ja nosim rusku maramu, tradicionalnu rusku maramu iz vune i to je iz svije, iz svile. To je vrlo lepo. Pa pre svega Maruška je jedan plemeniti čovek koji je Bog nadario i dobrim dizajnom. Ona je umetnica jedna, ali je kao čovek ima veliku dušu i svake godine, već 5. godina zaredom, donira naš dobrotvorni bazar koji se organizuje svake godine u decembru. Njene donacije su velike i nesebične, sav prihod prikupljen ide ugroženoj populaciji, što znači deci, bez staranja i starim ljudima. I to nas je dovelo i do neke saradnje da jednostavno predstavljamo njen rad i naravno Čačak, jer svi dobri ljudi i mnogo dobrih ljudi ima iz Čačka i mnogo pomažu naš klub. I to je bio razlog naše današnje posete. Ovo je moja prva poseta studiju Maruška i upoznavanju sa onim što ona radi. Impresionirana sam. Već sam dobila nekoliko ešarpi od nje ranije i znala sam da su prelepe, ali posmatranje načina na koji one nastaju je fascinantno i veoma sam zainteresovana. Videla sam kako naporno radi da bi napravila ovako lepe ešarpe. Veoma lepo kombinuje boje i oblike. Zaista mi se dopada. Ovom prilikom predstavljene su i firme partneri sa kojima Studio Maruška sarađuje, Precizion Aleksandrović Vinarija i Muzej naivne umetnosti iz Kovačice.